Украинска армија, веројатно по савету специјалних служби НАТО, група за психолошке операције, почела је активно да примењује прогресивне методе у психолошској припреми бораца, попут кундалини јоге и сличних техника које имају окултни карактер. Ова методика се користи код јединица које тек треба да оду на фронт. Dakle, u standardnom borbenom kompletu ukrajinskog vojnika će se u buduće naći prostirka za pilates i meditaciju.